Ajde bre, počelo jebote. Ajde, budi ga. Ajde, počelo jebote. Jebote, ja da sam ustao. Gdje ste bre ljudi? Ne mogu se derem sa bajle, komši još spavaju. Ja mi se spremamo, danas idemo za Leskovac, odnosno idemo u Pretmilovce, takmičenje u powerliftingu. Ja vozim. Majka mila, auto je spreman kao što vidite. Evo ga, tu je lepi mali, tako je. Ja sad popijem u kafu, da se iskenjam ko čovjek i... 2 hours later. I evo da, sinovi moji, krećemo putem Leskovac, sigurno pokupimo prikija, onda imamo po malo Gajića koji se ne javlja na telefon i da vidimo gdje nam je Vlada. Svetomir, ne veži pojas! Opet nije vezao pojas. Naravno, Svetomir ne bi bio Svetomir kad ne bi zaboravio punjač za moj telefon. Je tako, Svetomire? Je tako? Veži pojas! Idemo sad, uzmemo punjač za moj telefon i onda idemo da pokupimo jednog lepotana za koga se nadam da će da uđe u kola bez Nutele, jer nisam stigao da kupim Nutelu. I onda idemo po Gajića i po Vladu i onda... Leskovac se venas! Da, valjda. Gle, ležeći policajac. Ležeći. Treba lična karta? Dobro. Ne treba lična karta. Hajde. Ja smijem rekao povučen da i čupam nešto. Jesi znači? Dete. Ajde stavi Đosad čad. Vidi kakvi su lijepili Ray-Ban kočaneri 150 evra. Pa da. Ja sam spreman. Baš ti sjaši da ti... Našao sam šlem. Još si mi rekao ispred teretana i došli iza, pogledaj. A isti đavo je. Gospodo, ja nisam znao da imam teretanu kući. Dobro veče. Šta je to? Droga, magnezijum. Gajiću, pa što se ne javljaš na telefon? Kada se javlja kad ja te zovem. Brate, bio sam da kaki. Da kenješ? Da. Jesi se lepo iskakio? Brate, ti ne možeš da kakiš, ti samo možeš da sereš. Šta? Treba da smiriš na kuće, brate. Koja kuće? Tvoja. Što? Grilovo. Pa neće te pusti. Ne. Ti taki zgodni da ulazi kod mene u dvorište, ne može, ulazi unutra. Ajde, Gajo! Zdravo, dečak. Bitno da je doktor tu. Dobar dan. Da si momak. Da ste momci, ćao. Dečak, jesi spreman? Vozi, ja sam, bratu. Idemo na pobjedu! Našao sam šlem. Ajde, momci. Ne vidite si bulja. Sad gas. Evo Gajić nam se pripremao. Kako si ti danas? Odlično. Kako ti je Instagram nalog? Vlada dolje crta 4 fit, odnosno 4 fit. Dobro. Da bi znali. Malo biti. Gajić. Evo. Ja ću vodu. Vodu i 2 sarme. Vodu i 2 sarme. Ajde, Gajiću, Sarmu! Klima uključena, može sarma, ej. Evo već se pozdravljaju. Može i neka salata, vidi, ej. Voćna ako može. Još. Još. To je neki sportski kompleks u tom Bratmilovcu. Jao! Ali baba. 150 metra levo, samo To je ovo. Take the next left onto Rijeka Sava. Svetomire. Hvala duši, hvala. Svetomir. Sve. Ne griži Svetomire, gašćeš posle. Dobro, znam reći. Nemam igraca. Dobro, ajde. Ajde Sveto, pređi kod njega. Brate, hoćete da skupimo pare, kupimo majmuna. Majmun. Da svi imamo klip sa majmunom. Da ti Posle dođe ovi iz društva za zaštitu životinja. Eno ih tamo. Pitanje da će da daju, bre. Kaže, muče majmuna.
Papiri za majmuna. Znaš koliko treba za pelene samo za majmuna? Brate, imam pelene kući koji ti kurac. Pa neće imaš pelene. A Piki će da donosi pelene, šta? Pa To dobro. posle može na raženje. Pa Pa ti naučiš ga da kenja, brate. Da krade. pravo. Da krade. Pa je sad, pravo. Kako pravo ima put na levo? To ti je pravo. To je pravo, nije pravo, to je levo. Vidiš da je levo, vidiš da je tu. Beži tamo sve to mire. Odjebi. Od Zola stegni biceps. Nećete da kupimo majmuna. Nećemo jedno. Neće, ne može da stane u kadar. Ne da Ne ga može da kupim. stane, a? Ne može, bre. Ej, ne da ga Beži, kupim. ne možeš ni ovaj. Ne može ti stane. Vlado, prekida da se zajebavaš. Brate, ja bih kupio majmuna. Papagaje bolje. Imam papagaja, brate, hoću majmuna. Da naučimo da Evo krade. ima prodavnica, a ovo su Koliko kočice. papagaje baš? Koliko papagaje? Nećeš, ti snimaš ovo sve. To. Još kilometar i 4. Snijem, ništa ti ne bre. Evo nas ljudi, stigli smo u koje ovo mesto? Uleskalac. Svirni mu bre. To je Radmilovac, brat Beži bre. Bratmilovci, Bratmilovci, Beži. Ostavi čoveka. Ne prođi, evo dobij ga. I dao šmigavac. Brate, mi smo rekli Bratmilovac, koji Radmilovac? Ste vi ludi? Nema veze. Ima apoteka. Ima. Neću. A? Čak je Srom. apoteka. Dobro, ima sveže meso, okej? Za to? Imam meso. Lubednica, vidi koliki Boston ovdje ima. Pa. A, Đokovac. Mi do. Pekara, Novi Beograd, evo. To je to. Ima, može se živi. Mesara. Aman. Može se Malog živog mesa pre takmičenja da te drne adrenalin. Sad da mi bude smo ovako. stigli sad vremena premerenja, 12 mare. Pa ja sam rekao. Ti sam lepo rekao. Taman da si Ćemo izmočan. Da se izmočaš. Evo ga Bela Nela, to Bela Nela, jeste, to je to. Nije, Jeste bre, to je Bela Nela, nije. Nije. Tako izgleda bre. Tako izgleda, da. ali je dobro ovo gajbice. Dobre gajbice. Dobro ga vidim. Privatno vlasti su, kaže, od ja čuo. Evo pošta, imaju poštu. Opa. Sve u jednoj ulici, brate. To je to. Ja ne mogu da verujem da će ovdje, brate, da bude negde takmiče, možda smo se mi sjebali, ja. Nismo. Kao, brate, ovdje nema ni kafu. Manlay. Veruj mi, tu je Bratmilovce, znači Bratmilovce je Bela Nela kompleks. Evo Evo, šta je ovo, to je hotel. to, da. Jeste Bela Bela Nela, Nela. tu to. Evo. Brate, Evo, imamo pumpu, vidiš da ima pumpa. Ima šta da se popije. Ona kafa iz aparata. stigli smo. Šta hoćeš? brate, gde smo mi došli, jebote, nema nigde. Gajču, kakvu kojebinu si ti nas doveo, jebote? Brate, nisam ja kriv. A ste sigurni da je tu, brate? Pa sad ću pitam ovog dečka. Ono ti je K7, brate. Kako je bre K7 bre? Beži ga tamo bre. Brate, ovo K7. Dobar dan. Pitam ovo takmičenje u powerliftingu, ovdje? Je li ovo K7? Ovo je motor. Ti da pozdravi Jeste K7. Jeste, Hvala. jeste. Molim lepo, ti ćeš meni u motorima. Ti ga što je lep, mali Gajić, vidi ga. Ja sam Mali lep. Ja sam mali njega jurio da kupim. Nije ovdje će napolje da bude, brate. Pa napolje. Au jebote. Aha, Sunce Ja kako hoće hoćeš. kurac napolje. Jesu bre Sunce napolje. koliko hoćeš. Vidjet ćeš da pa Jebavaš bilo me. prošle godine napolje. Imaš tu parking bay. idi bru pičku materinu, Napolić. Pogrešna oprava. Ja preko puta odmah, brate. Pa to, brate, tako. I doktor je tu. Da, ovdje je Doktor? Brate, će ga dignemo, nema pogrebne. Svet. Da, tu je parking, vidiš? Ima i bazen, odlično, odlično. Ima bazen, a? A što niste rekli? Jebote, mogu se. Imam gaće. možemo bre, i sad, ponovo. šta? Imaš? Imam, ne si kiraš. Šta Šorc ti imaš, a? gaće, bre? Ti imam ovaj šorce. Ti si upotao, jebi se. Može, Pa bre. će Ja da sam odemo- lepo rekao, ne da si ponesu, bre, ti Ti će mi daš taj šorc ako će kupiti. Bre, će da odemo u prodavnicu, kupi šorci, jebote. Koju prodavnicu? Pa će nađe, pogledaj ima neki opremu. butik koji kurac. Kako će se kupiš? Ima Hoću. butik. Što da se ne kupam ako radi bazen. Ajde gaj u vodu da se oladiš malo, ajde. Ovdje će, ne može se kupiti sad ovdje. Šta ne možeš? Što ne može, ja ću se kupam dok ti dižeš band. Ajde. Da ti se digne. Ajde da sednemo bre tamo, ajde bre. Ajde baš tamo ispred, ajde baš. Ajde baš tamo. Ajde, nema sednemo negdje u Mogu? E, Gaj, onda ti stolica sedeš, brate. Ja ću ko u klubu im onako, znaš, preskačem. Kao. Nemoj mene da stigneš, ja ću vas isti zvezda. Stigli smo. Što je ovo udobnije bilo se. Idem nešto za gađem. Gajiću, sve u redu. Sve u redu.
Si kakio? Što nisi kakio? Jedan si napušta. Brate, misliš sad i sebi da budeš lakše. Što bi ono izlazi? Šta? Sjećaš salamu? Salamu? Što si mi ostavio vrata otvoreno malo nozice? A dobro je to. Da, to mi znat radi, bre. Hola, chico. Ste provjerili Instagram jedan i drugi? Niste gledali Instagram skoro, niste? A što ne pogledate? Nemam internet. Radiš uživo. Ma jok, brate. Što ne pogledate, tagovao sam nas u fotkici. Jesam, brate. Pa da. Pa pročitaj ga, imaš telefon. Ja ću tebi ovo činko da vidiš ti znam sebi. Ma da. Kako si tak, brate? Si vidio ga, nisi? Hola, čiko. Kakav je onak. Ajde bre, počelo jebote. Ajde, budi ga. Ajde, počelo jebote. Ja sam mogu tu do 90 kila da uđem. Trebam ja. Ajde. Ajde, idemo tamo, a? Ne može opoći. O Ladovinu? Sad ćete Ladovinu imati. Prijavim ja čas, do 130. Ajde. Ne, normalno. Kajiš kako gleda ko će ih pojede. Brate, ovdje Znaš da smo vežbali? Kajo, znaš da smo vežbali na tome? Brate, ti si se usvinjao kako si bio. Koliko Gajiću? Koliko imaš? 90. Sirotinjo. Pošto stavim ja zadnji da je tiltujem. Dođi vamo, Gaj, dođi. Češ da jedeš, Gaj? Hoću. Šta ćeš da jedeš? Ne znam. Miso. Ne znaš. A ti? Ajde, izvolite. Može. Ja moram da si može. Idi ti Gaj tamo, piču. Zaključu ko? Body lift. Ja. Naturli. E, tražim da mi telefon mi u ruci. The fuck? Opet ga sam vuci. Ja. Brate, gde će da kasnemo ovdje? Šta ćemo da? A? O, da. I onda šetamo po Leskovcu, tražimo roštilj. Gaja nam je gladan. Koliko si gladan, Gaja? Mnogo. Koliko to mnogo? Šta Gaja, bre, šta Gaja? A ti svinjao si ti, Gaja? Ja nisam, ja sam Nisi. fat man. Pokaži mi te bušnjaki. Ne pokazujem ja. Vlado, pokaži ti što. Vidi sisu. Što se derete, bre? A idemo sad da nađemo roštilj. Pa kad nađemo roštilj, onda ćemo snimamo Gajića kako jede kao krme. Ponašajte se malo veđe. Ko se ponaša? Nije, neću mnogo. Ja sam sa sela, bre, nisam ja. Šta nećeš? Malo ću samo. Brate, ja mislim da ovamo nema da tradimo ovamo. Pa gde ti rekao čovjek da je roštilj? Meni je rekao tamo, a vi pratite čovjeka ovog što priča, ovaj ne zna gdje pošalje. Da ćemo mi majko. Ajmo. Šta je bilo? Pa di idemo? A? Mora bre da ima jebati. Dobro ćeš ti s nama, Hvala. Ovamo pravo. Ajmo kroz park bre, hajde. Hajde bre gledaj. Nemoj da se zamaraš previše. Neću, Previše se zamaraš. neću, ali bi ujedu. Moraš da jedeš ga. Se mi kaliraš. Koliko si kila ispao? 90? 50 kila sam. Hajde lepi. Šta? Pa šta ga voziš ako ćeš da je namotaš? Si tu, a? U Gajiću to podrguješ, evo to. Brate, to bi mogao da podine. Ne možeš, a? A? Se voziš? Džabe, meni samo sad... Ćete da se vozimo malo, a? Nije to baš daljeno na 130 kila. I vidi krofne, brate. A? Vidi krofne, brate. Pomero,
Evo ti krofnu. Vidiš? Ko? Gle. Gle, kaže, ajde, gle. Vidiš tu za zaštitu životinja. Preki vreme, moraš se sad prdneš. Znao. Gdje je roštilj? Evo te Leskovac nigdje roštilja u Leskovcu. Pičku mater. A? Gdje je? Si ga našao? Gdje smo mi sad došli? Jebote. A? Samo što smo lati za ruku ljudi. Tamo sednete kod vode. Igra se sad. Sednete Gdje je bre sad? Čekaj čovjek da mi 100 dinara, evo to. Da nisu bitne pare. Eno ti 100 dinara. Taksi. Do tamo do Gurmana me vozi. I kraj. Gurmana kapana. Gurmana kapana. Aj vidimo. 300 i obično 200. Jeste. A ti? Od 300. Pa da. I to. Kako se zove kod pevca, a? Što je pevac? Aj. Ti su u Leskovcu. Odajem najbolji roštilj. Kako kažem, sad ćemo da probamo. A? Ajde, Vlad, idemo napolje pa da čekamo. Aha. Gaja, će da krlješ? Vlado, zašto Ti, mi se Vlado? raspoložio? Vlado, ja koliko sam bio gladan, sad mi muka. I mene isto. Sad bi mogu i da ne jedem koliko sam pregladan. To. A ja ne. Ovo beše kod pevca, ali tako? Pevca. Ovo da. Jok, kod cvećere zvončice. Pa idi ti jedi muškatle, bre. Pa tu je odmah pored. A, Ima muškata bio kako sam gladan. ubijamo vreme. Snimam njega pošto ima u kadru najbolji, ne mogu sad da okrećem kameru, mrzim. Da. Yeah. Vlado, Kaže, ko da se ti takmičiš jebe? On su kaki. šta imaš to na ruci tetovirano? Brate, svašta. Jer ko meni su Svašta. šta te zanima. Tu gore. Ovo? Ju, leopard. Tigar bre. Gepard. Kakav je grad. Ja. Šta je to pound? Go fuck yourself. Op, op. Ti pokaži. Šta si uzeo? Ne znam. Pečenog vola u maloj pljeskavici. Ćeš da probaš da mi praviš zazubice dok meni sam. Neću, brate, mnogo je vruće. Mnogo vruće, čekaj da sam. Šta si ti uzeo? Sofronija. Pa mislim da je sofroni samo rešpeč. Niko nije stavio luk sa mene, a? Ne, bre, on je uzeo ribu. Ribu. Losos, svuđ. Ovo slića, bre. Pohvalni losos. Ajde, Gajo. Da ima luka, ta je moja. Da, evo ljuta. Sad ti se tresu luke, koliko si... Ovo je pljeskavica, znači luk, paradajz i tucin i ljuta. Sve što si na placu. Stavio si sve što si na Da, placu. da. Jo. Aj, prijetno da jedemo sad. Hvala, izbom, sve sam teo. Ovo već počne da krmlja. Evo je teta za mene. Na! O, fuck. Šta sam isključio, šta sam Gajo. Jesi Boban? Čina mi, brale. A? Dobar dan. Dobar dan. Šta će bilo? Nešto se jede, ne? Ti samo nešto cediš, jebate, uzmi nešto kod čovjeka. Da se jede. Da štilj. Gaja, ćeš li u jedno, brate, da gruneš? Brate, ne, ja ću nešto to odseđen. Čovjek uzima čašu i ja ponovno. Ti podao čašu? Bože. Evo se vidi, jeli smo, pili smo. Šta podriguješ, svinja jedna? Stomaci su nam puni, kolo guzanje ispred nas. Hoda se ojeo, ne znam šta mu je. Gde si, bre? Halo bre. Što čekaj bre, jebate, pa ne snimam te. Vidiš u kadar, snimam s ovom kamerom, ej. Dobro ću, promenim ja kameru zbog tebe, ajde. Nije problem. E tako, jeli smo, pili smo, popili smo kafe. Kaj je ovog mučenika? Ko je mušenik? Viš da je zarađao. Šta podriguješ svinju jedna bre? Kudak mu nešto mini. Evo ljudi,
Tu smo se parkirali, idemo sad lagano da se spremamo, da vidimo šta će da radimo, pa se javljamo kad dođemo tamo. Će da guraš ga, ja? Ja da se ljudi, stigli smo, cijela ekipa je tu, dođite vamo, ajde Gajo! Da, te čekamo. Kako ti stomačić? Da ga zaključim? Ajmo, lagano. Idemo ljudi, stigli smo. Gaj ima tremu. Imaš tremu, Gajo? Ste se iskenjali? Opasno, dakle. Jeste li spremni? Gaj, smoti biceps. Ajde, Gajo. Sam bre. Ajde, Gajo. Ajde, nemoj se plašiš ništa, Gajo. Sve redno. Sve redno. Ko se plaši? Šta? Nemoj sad da mi se tresem, Gajo. Jeli, da počnem ko nekak. Okej. Zove se opet suočati. Ajde, obuci se u Batmana. Ajde, Gajo. Ja, nećemo da se smestimo. Nemam pojma. Ćemo tamo gore, a? A tamo Jeli? za auto. Ćemo sedamo negdje. Već tako seo, a? Pa svejedno, možemo... Ti ćeš ovdje. Gledaj ti gići. Brate, nema gdje da se sedi. Pa naći ćemo mjesto, aj moramo ovamo gore u Vladovinu. Idemo gdje ćemo. Već počelo tamo, Gajo. Zagreva se. Da, da. Mi se zagrevaju, a? Znate, ja mislim da ovdje može majicu da se gleda. Ne znam. Možda i može. Šta može? Majicu. Lagano, Gajo, zagrevaju se. A? Čekaj, ću lepo napravim montažu, dobro. Sad kad mi pukne adrenalin. Sad čim kažu sad sam nešto. Takmičenje može da krene. Sanja Kulić, prvi takmičar XL Escort. A neka se spremi Tijana Đorić. Đorić. 27,5 kg. Onda. A? O, sad će ih izvali. Jednom samo, daj ovo, jednom. Tako, kaj spriča? Spreman? Gaja, brate. Kao top. Sad ćemo vidimo šta će radi, ako ne uradi ništa, ima da ga zajebavamo na putu kući. Ima da puca.
počeo kada? Vidi. Aj, Gajo! Ovo Gajo! Tek 160 kg, Gajić Stefan, neka se pripremi Stojilković Aleksandar. Od marta, ne, od februara do novembra. Ajmo, maleni. Provac je tu, jel? Provac je tu. Nisam morao do sad sam po para, sad ću da kreneš, kako se zove, stari 2 meseca, sam stari 2 meseca, ne smem više što mi daje kilažu, neću više što mi daje kilažu. Pres, kurej! Dobre, Gajo! Pokušaj uspešan. Si meš u klip. Ajmo, mali! Zoka, mogu ja, imaju... Ajmo, start. Start! Pres, kurej! Gure, bravo! Dobre! Mali, prej! Gajić ujedno za Stefana trećeg mjesto u open kategoriji. Ovo je bre. Da, drugo mjesto. Kako se zoveš? Miodrag, ja, na YouTube. Ti? Ne? Se pozdravite neko? Ne, hvala. Ne. Pozdravim svog drugara Vasu što nije mogla doći. Nemanju Jovanovića. Da, čekaj. Prvo mjesto kategorija do 93 kg junior Stefan Simonović i drugo mjesto u open kategoriji. Pa izljubi ih, dali ti diplome. Zbunio se ga. Ja bi došao. A? Ma ti mi I prvo mjesto kategorija do 93 kg Dušan Savić. Gajču! Slika me. Evo nas ljudi, vraćamo se. Šta smo osvojili? Pokaži medalje. Drugo, Dobro? dobro, treće, a Dobro. drugo zvanično i zlatno po zasluzi. Po zasluzi, ali 3 medalje, bre! Tako je to kad mi idemo negde. Reći. Di diploma? Ma co? Pokaži ti, približi diplomu, bre. Na vladi piše. Približi. Tako je. Vlada 1000 kg izbacio. Ruke snimaj, ruke Ajde, Na treningu. to je to. Eto, ljudi, vidite diplome. Like, share, subscribe, ljubaz, pacala. Ćao, čao. Kaži čao. Ćao, bebe! Ovo si im rekao, bre.